hteo bih da se zahvalim gradskoj upravi, a najviše javnom preduzeću vodovoda i kanalizacije, što su izašli nama u susret da rešimo vodovodni problem vodovodne mreže i vodovoda, jer mi smo imali problem oko, najviše oko financija. Mi smo, većinom su to stari ljudi, tako da nismo mogli ni da se dogovorimo oko sakupnje tolikih novaca, tako da smo uspeli da se dogovorimo sa njima da nam izađu u susret, da isfinansiraju to. Mi smo pristali da preuzmu vodovod, znači naše je bilo da odradimo šahte po propisu, a oni su postavili vodomere, sve sredili našu vodovodnu mrežu. Sada, posle 20 godina, jedan deo sela 20 i kusov godina nije imao vodu, drugi deo 10 godina, tako da smo napokon sada zadovoljni, pre nove godine smo dobili vodu i, kao što je rekao direktor, ranije, sad trenutno ima oko 52 člana na izbornoj listi koji se vode gore i tako, a već su se javljali ljudi sa strane koji će da ožive svoje kuće, da srede, da i priključili su se, znači imamo 94 priključka koji su aktivni, nadamo se da će krenuti selo da živi, jer smo ipak tu na ulazu u parku prirode, tako da bi možda krenuli sa turizmom i bilo kao ostalo da se aktiviraju. Malo više mladih ljudi koji bi krenuli da možda i da žive gore.